vidiš, kaj je to drvete, dobro. Znači, ono što nas interesuje tako tu. Tako tu? Ja moram se skoči do ovdje. Moram se dalje, probaj. Ipak kaj je sigurno. Samo se mora dalje. Tu nekaj otprilike upada. Javana. Čekaj, ajoj. Okej. Dobro. Aj sad kloni se. Ja sam sigurno šetio od svega. Šeti tam, postavite majka. Ana Marija, idi tamo. Odvrat. Evo. Odvrat. Kako se dugo leti. Odvrat.